Već u prvim mesecima naredne godine Lajkovac će dobiti modernu zelenu pijacu i uređenu centralnu zonu, kao i park koji na prostoru Lajkovačke opštine do sada nije postojao. Predsednik opštine Andrija Živković sa saradnicima obišao je početak radova na izgradnji nove zelene pijace, čija je vrednost 17 miliona dinara sa PDV-om. I sada smo svedoci da imamo dva veća gradilišta u samom centru Lajkovca. To je upravo ova lokacija gde se nalazimo u vojnom krugu, gde je konačno počelo uređenje, odnosno izgradnja moderne zelene pijace, koja će upravo upotpuniti ovaj prostor agrobiznis centar koji je pre nekih 7-8 godina i projektovan. I ja se nadam da ako nas vreme posluži da ćemo već u februaru mesecu imati konačno modernu zelenu pijacu koja će biti pokrivena, imaće mokre čvorove, parking mesta, svoju mlečnu halu, tako da će svi oni uslovi za ljude koji budu hteli da izlažu, odnosno da zakupe tezge na zelenoj pijaci, imati sasvim normalne uslove kakve i zaslužuju. Uklanjanjem pijace iz centralne zone stvaraju se uslovi da centar Lajkovca dobije nov, uređen i moderan izgled. Sa početkom izgradnje pijace stekli uslove da konačno raspišemo i tender za izgradnju parka na mestu sadašnje zelene pijace, tako da očekujemo da u februaru mesecu konačno počne i uređenje tog dela prostora gde će biti moderan park sa pratećim mobilijarom, a takođe u sklopu uređenja samog centra Lajkovca očekujemo da se konačno i radovi na uređenju partera ispred zgrade opštine takođe okončaju u mesecu februaru. Vrednost radova na izgradnji zelene pijace je 17 miliona sa PDV-om. Uređenje partera ispred zgrade opštine je 15 miliona i park će biti projektovan na 6 miliona dinara. Po rečima predsednika opštine, Lajkovčani će konačno dobiti uređen centar kakav zaslužuju, a narednih godina bit će uređeni i ostali delovi, a posebno će akcenat biti stavljen na uređenje šetališta na reci Kolubari.